Jeste ti... A jesi majke mi? Jeste u istoj garderobi kao juče? E što je, jesam, što je? Au, nisi valjda. Nisi valjda, faki. Onaj, Avdice, ne znam kako da ti ovo kažem, onaj... Faruk, Rukfaš, nisi valjda spavao s mojom Vanjom. Tehnički gledano, nas dvoje uopšte nismo spavali, a i tehnički gledano ti više nisi s njom, ti si joj dao nogu. Ma, ubiću te, majke, mi ću te ubit moje, e! Čekaj se, smiri, Avdice. Šta smiri, Avdice? Ja te poslao po jaknu, ma, ubiću te, jebem li ti. Avdice, smiri, pa znaš kako je to, ti joj dao nogu. Žena tužna, ja joj dao rame za plakanje, čaša vina. Ona počela da mi gricka uho i kad je došla do bubne, opne, ja sam morao da je bubnem. Zgodna žena. Zgodna, jel? Zgodna. A juče je govorio da je koza. Pa ja sam govorio da je koza, ali nisam govorio da nije zgodna koza. Obiću, ne. Ja te zvao faki odmilja, a? E, Rukfaš, otkinut ću ti ga, majke. Ja boli. Otkinut ću ti ga. Jel boli? Jel boli? Boli. Imam hit. Jao, sprava za sunećenje. Sunet 2015, a? Šta kažete? Sunećenje, a? Sunet 2015, vidi. Dajte vam. Fufe, fuki, svaka čast. Ovdje, ja, dragi! Dođi. Pa ja sam osunećen u Bileći! U kući Feđa Isenića! Pojebe, mi tebe i njega! A pita Feđa! Ma metnem ti ga na Arina plan! Bolje lud, bolje lud, bolje na vama! Šta ti bi?